pragu te neke nove mondializacije koje je donela, šta je već donela, koliko dobrih, toliko i nekih kritičnih segmenata i tako. Svako. Mislim da ponekad uđem u takav neki trans, malo zaboravim. Uglavnom na sebe, u stvari to je odmor od sebe, od svog kontempliranja. U tom trenutku je jako bitna ta prisutnost i neki super fokus i onda bi ja mogla da kažem da tad se borili još na sve, od fizioloških potreba do ne znam. Mogu da kažem da se možda dešavaju neki kreativni obrasci uvezani za način izlaganja, kako se uspostavlja odnos sa kolekcionarom, institucijom i tako dalje. U jednu ruku su možda brži, recimo, ili neposredniji, a s druge strane institucije se i ti neki art fairovi moraju da izmisle neke nove načine možda objavljivanja, pristupa i same, kako bih rekla, komunikacije i na kraju samog sprovođenja u prodaju. Pratim savremenu scenu, nažalost, iz nekih svojih razloga i nemam toliki kontakt sa ljudima, nekako inspirativno crpim iz svakodnevnog života, u susretu sa ljudima koji nisu nužno iz tog sveta. Odgovor, mislim da moja umetnost, bar pokušavam da promeni odnos ka prirodi i možda preciznije, specifičnije ka pejzažu. Mislim da je da su moji radovi malo intimniji i da je u tom smislu to može da bude promena koja je krajnje individualna i u zavisnosti od posmatrača. Volim jednog tipa koji se zove Eduard Glissant. On je filozof, književnik i pre svega poet, znači pesnik. I živeo je na Martiniku i on je zastupnik onoga što se zove kreolizacija. Danas ga čak i u nekim političkim programima pominju. I on je tip u stvari koji zastupa puno toga, ali jedan od tih najinteresantnijih segmenta koji meni govore puno je ta kreolizacija, ali to je neko previranje kulture u stvari. Znači, u odnosu na univerzalnu, taj neki univerzalni odnos, on govori više o tom nekom svetu kreolizacije gde svako individualno dolazi sa svojom nekom kulturom iz svoga podneblja, svog habitusa i u tom nekom prilivanju, prediranju i preklapanju svih tih kultura nastaje ta kultura koja se zove tout monde. I zato se puno mojih radova zove tout monde, što znači svi svetovi. Dostoevski.